Ела smo, napunili smo ovu kuticu plastičnu peskom. Izupali je dobro. Ma da sagne ovaj pesak dobro. To je dobro izudarano. I sada moramo ovako da kvasimo. To dobro se nakvasi. I evo ga, kada mislili ste da ste dovoljno natopili srce, onda uzmete nož i nacrtate srce. I sad uzmete nož i sečete skroz do. Nisam baš neki dobar crtač srca, ali poslužit ću. I onda to što smo isekli, sada moramo da kopamo. Kada smo iskupali srce, sada sledi nešto unutra stavimo. Neki šumaher se vozi tu na putu. Sada ja da nastavim moj rad. Nisam baš dobro nekako nacrtao ovo srce, ali za prvi početak biće ovo dobro. I krećemo sa punjenjem. Evo, ja sam napravio ovu smesu. A da ga potopim.
Evo ga. Evo ga, kad je supa napravljena. Njupa supa, supa, njupa supa. Možemo i da punimo. Pa krenimo, krenimo u akciju. I ovako, ovako, truskajte ovu kašiku u ovo, da bi svojeg ovo. Ovaj malter da bi svojeg. Džuskate, džuskate tako. Nastala mi supa, morao sam ponovo da pravim. I sada ponovo da punimo. Nadam se da će da bude sada dovoljno. I da ispadne ovako srcu i imci. Kako se smeška. Smeški se. Može će i da bude sad dovoljno. Mater. Supa. Supa, njupa, supa, njupa, supa. Šta kažete vi za ovaj moj majstorluk? Sada uzmemo nožić i butamo ovo. Evo ga, srce je napunjeno. Sada samo da se to stegne. I vidjet ćemo da će da bude to dobro. Vidimo se nakon 24 sata ili 2 dana. 48 sati. I evo smo, dragi moji gledalci, ovdje ispred ovog srcuence. Tačno je ovdje. Evo ga srce. Sada to treba da završimo. Pa, krenimo. I evo smo, dragi moji gledalci, ispred ovog srce. Srce, srce. Dun, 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 dun. Evo ga. Rekao sam da prođu dan dva. Ali ipak su prošlo ovdje 2-3 nedelje. Bilo je kiše i bio sam i zauzet nekim poslom i tako. I tako da je ostalo više od 2 dana. Pogledajte onaj tamo što spava. Pogledajte. Mačor. Mačor uživa. Evo, koliko su prošle dane i nedelje, stvorile se i tarabice na ogradu. Pa sad nam je posao ovo da izvadimo. Ovo limenku. I da oslobodimo ovo srce. Da ga odstranimo od peska. Samo da uspem da izvadim ovo limenku, bit će dobro.
Uspeo sam. Ovo mora da izvadimo. I evo ga, srce je gotovo. Sada je mnogo lepše. Sada samo znam što da se posadi. Neko dekorativno cvjećance. I evo je. Kompletirana saksica. Posadio sam neko cvjećance. I to izgleda sad ovako. I to je to. Došli smo do kraja ovog videa. I to je bilo sve za sada. Došli smo do kraja ovog videa. Inače, ako vam se ovaj video svidio, stavite like, share, subscribe, pišite u komentar vaše mišljenje i vidimo se u sljedećem klipu. I da, za kraj da kažem, hvala vam za 800 suba. Nadam se da će da budu još više. Pozdrav za sve moje pratioce i moje gledalce. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!